Čujte, deco i odrasli, planetu bi lako spasli, da pazimo malo na nju, u boljem bi bila stanju. Al gde god se čovek kreće, mesto cveća, gazi smeće. Pitanje me muči ljuto, koga bacam i čemu to? Ko je neka prava faca, neka pazi šta gde bacam. Čurke, guske, ani patke, ne bacaju te otpadke. Kamen, porto, krava, gaj, sve to ima, dušu znaj. Zato čuvaj porto flu, da prirodi daj. Počeću od početka i objasniti u nekoliko redka. Prvo je priroda, bila čista, šuma gušta, a voda bistra. Da menja prirodu, da radi, ali nije znao da će tako opasno prirodu da zagadi. Svoj dom i tako nastade lom. Kada je čovek sve to shvatio, odmah se preobratio. Počeo je prirodu da štiti, vode da bistri, šume da sadi. Takav je čovek, šta da se radi? I šta je ekologija? Pitate na kraju. To je kada prirodu pokvarite začas i onda shvatite koliko je malo ostalo za vas, pa se trudite jako da popravite prirodu, makar malo. Čini, reke, more i jezera, to se zove hidrosfera. U prirodi ona kruži i čoveku zdravlju služi. Ne seci i ne lomi nijedno drvo, ono je naše malo više bolje. Nervosti biti mnogo bolje. Svaka žena u životu treba da